Komunalac nastavlja sa investicijama, stigle su plastične kante, ovo je kompletan šleper, pa ću vas zamoliti o kakvoj se vrednosti radi, gde će biti namenjene. Da, pa to je deo našeg investicijnog programa, dakle ona ideja da onaj potez od Radin Dola pa sve do Đerma, da jednom dobrom broju domaćinstava, negde oko 2000 domaćinstava, podelimo kante za iznošenje smeća. Radi se oko 2000 komada, ovde je trenutno stiglo 1380, investicija je negde oko 2 miliona, nešto malo manje od 2 miliona dinara, i to nam je preduslov da eventualno ili verovatno u narednoj godini podelimo još jednu kantu u tim domaćinstvima, da počnemo onu primarnu separaciju, primarno odvajanje smeća, da ovo bude za ono što jeste smeće, a da jednu druge boje podelimo za one sekundarne sirovine. To je ideja, verovatno za narednu godinu. Sa tog poteza skidamo one kontejnere, njih ćemo malo doraditi, reparisati, i oni idu u onih 16 sela. Koji proizvođač osim ove kante Opiro do sada nije imao? Da je to Gogić, firma Gogić iz Indije, koja je dobila posao preko javnih nabavki. Vrednost, rekao ste, ukupna? Pa kažem oko 2 miliona, negde tako. Nešto možda malo manje ili nešto više, ali oko 2 miliona. Ovakve kante nije bilo, nadamo se da će ih građani čuvati. Pa imalo je, 1700 domaćinstava je dobilo. Ovakve? Da, i 1000 plastičnih, a 700 je bilo onih metalnih, pa smo se odlučili za ove plastične, pošto su lakše, jeste da su manje trajne, ali su mnogo jeftinije, a lakše su za manipulaciju. Kako se pokazale? Pa za sad dobro, za sad dobro. Poštuju građani. Imamo tih starih 1753, to dve godine upotrebi, za sad je okej. Šta možemo? Od tih kanti ćemo dati nešto školama, vrtićima, već su školi i vrtići tražili, verovatno će još neko od ustanova ili od ovih naših budžetskih firmi zatražiti, i mi ćemo im dati svakako, možda im je to lakše za manipulaciju na onom njihovom velikom prostoru, i njima ćemo izaći u susret.